Pa što se tiče Bogoljuba Karića, i za njega bi morali da na to pitanje odgovore njegovi politički i lični prijatelji Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić. On je sve vreme ovih godina njihov koalicioni partner na njihovoj izbornoj listi, njegovi najbliži rođaci su i narodni poslanici na izbornoj listi Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje i pretpostavljam da oni znaju informacije zašto je Bogoljub Karić oslobođen svih optužbi. Pretpostavljam da tu postoji neka direktna veza. Izvolite ako ima još vaših pitanja. Ako nisam rekao, možda da ponovim da je Aleksandar Vučić najobičnija politička kukavica, jer neko ko to nije, on bi se sigurno pojavio poslednjih četvrtka u mesecu i odgovarao na pitanja narodnih poslanika, a ne bi više bežao iz Narodne skupštine Republike Srbije i izbegavao svaku od sednica na kojoj konačno četiri najveće opozicione poslaničke grupe treba da mu postave neko poslaničko pitanje. Vi znate i da kada je u oktobru dolazio na sednicu za poslaničkim pitanjima, ni jedna od četiri najveće opozicione poslaničke grupe uopšte nije došla na red za tih 3,5 sata da postavi makar jedno jedino poslaničko pitanje aktualnom predsedniku vlade. To vam je politički svet u kome jedino može da egzistira Aleksandar Vučić. Svet varenih konferencija za medije na kojima samo on govori, svet televizijskih emisija u kojima samo on učestvuje, svet u kome nema nikakvog sučeljavanja sa opozicijom, svet bekstva iz Narodne skupštine kada trebate da dođete na kraju godine i da odgovarate na pitanja opozicionih narodnih poslanika. Dakle, mislim da imam sve razloge da tvrdim da je Aleksandar Vučić se na kraju ove godine pokazao kao najobičnija politička kukavica.